are Ron? Ron? Yes, he is. Yes, he is. Yeah. Red? It's Ron? Yes. Кажем ти да е. Мислам ти чуј. Три пута ми ти рекла. Во се ана ти чуј. Окей. If you want. Meni su ovaj, kako zove ovaj trener? Vidović. Ha? Vidović. Kako je preziva, kako zove? Nemam pojma. Znam. Kako zove, meni su oni Borko isti. Isti. Mi slično. Ne, ne, ponašanje. Jedan i drugi Vileno, dobro, to je skače. Šire ruke. Jastrebu, koliko se ja sećam. Jel se nešto posvađali pa otišli ili su ono... Pa, ko to zna? Pa sad u dobrim odnosima. Dobro, ja ti to ne pratim, meni to ne zanima. Pa dobro, dobro. Zna se to je. Zašto se nisam kao? Se li trčiš po to? Na, pogledaj, crveni, ovaj upored, će me Brčić šatnar. Znaš zašto Cigo vojci pušta Brčića? Pa da ga zovu Brka, ne Ciga.
je ovaj glup, oni kažu za svaki udarac ispod pojasa ti daješ kampion. Pa ispod pojasa stoji. A recimo ako njegova noga brža, tvoja noga ode ispod njegove noge. Kako kažu za svaki udarac ispod pojasa kampion? Nogu pa ja ne dajem, ne dajem za svaki. Ispod pojasa je ostalo sve isto, osnovno će se ispod bolovi. Ne bih uradi te. Pa neću kada fajerom. Pa borbe.